Naši najveći kupci su, sada nam je najveći kupac Decathlon, ali Berner, to jest Nokian, finski se dosta približava Decathlonu i imamo Ilse Jakobsen u sferi modne industrije, što je bitno opet što se tiče našeg asortimana i otvorenosti za neke i druge stvari. Ovo ne treba se bazirati samo na jednoj proizvodnji, da. A naš glavni, onako, neka pozicija je sa Tiger brendom zaštitna obuća i sad gledamo u sljedećoj fazi ove godine da izbacimo novu lovačku čizmu, gdje ćemo ići u jednu medijsku kampanju opet sa našim strateškim domaćim kupcima, pokušat ćemo da to bude bum na tržištu i da do kraja godine proizvodimo dosta tog našeg brenda sa našim, uz naše zvanje znanje razvijenim đonom i gornjištem, koje će, mogu slobodno da kažem, biti rame uz rame sa najprestižnijim brendom u svetu, iglom. To nam je neka konkurencija i to nam je ciljna grupa da ovde u Srbiji dostignemo nešto što je najbolje u svetu. U svakom slučaju, da. Ponosni smo na to što će od đona do gornjišta kompletan proizvod biti urađen ovde u Srbiji. Jako bitno u vaše grani je ko vas kupuje. Razumete, ako kupuju poznati svetski kupci, onda će i neki drugi biti zainteresovani za to. Tako je. Pa evo, to su najrenomiraniji kupci. Ostao je, bili su još pregovori sa još nekim zvučnim imenima, ali to zbog korone, zbog problema koji su bili prošle godine, bilo je teško da i oni uđu u neke razvojne projekte. To ćemo ostaviti za ovu godinu, nadam se. Kad koroni vidimo leđa, očekujem još neka iznenađenja. Ali ono što je najbitnije sa ovim kupcima, mi imamo stabilnost u ovom obimu poslovanja i neće biti nikakvih otpuštanja, čak šta više gledamo da uposlimo mlade ljude da ovde imaju i vide perspektivu, što je najbitnije, i da u ovom području obezbedimo jednu ekonomsku stabilnost kako bi ljudi, naša deca, ostajala ovde.